I veoma je simpatičan kraj, što će se vidjeti sljedeće nedelje, što mene veoma iznenađujući, tako da, Secret je, ono, prvi od Star Comicsa i onda je došao do trećeg ciklusa, doktora Borga, on ukupno ima 7 epizoda, 6 epizoda redovnih, jedan specijal. Te dva dana ide sa drugi broj i za mene je nekako to, ako bi od ova tri cikla se birao, bio bi taj doktor Borga. Zato što je skroz specifična ličnost, volo je od nastavno ovaj sindroma, tako da je on ponašao malo nekonvencionalno. Tako da ima dosta ovih pošalica šala koje drugi ljudi možda ne razumeju, a on praktično i reaguje malo drugačije na drugi ljudi. Znači nije toliko socijalno. A inače je on mrtvo znači, da tako kaže, i ako je neko voli serije, te si Las Vegas ili doktora Kaosa, znači ja bi bilo dobro, znači to je nešto kao kombinacija sa te serije ove stvari. Ovo je pa je to. Što, znači, nešto je učinjeno, znači, da je sada promocije, nekim stvarima, ali je o medicinu, bilo je u nas, da je to nekako, da je bilo učinjeno.